Svakog četvrtka letak sa šerencem prati novu Lidlovu ponudu. Ne čekajte akcije, za vas smo snizili više od 1000 redovnih cena. A od četvrtka 11. decembra tu je. Hej, Slobo, hajde sa mnom u Lidl. Imam novi letak kod sebe i svašta nešto planiram da kupim. Hajde, baš ga i ja listam. Šta hoćeš da uzmeš? Šećer sigurno. On je samo 92,49 dinara za pakovanje od 1 kilograma. Jeste. Ali obrati pažnju i na kačkavalj krstaš u XXL pakovanju od 1 kilograma. Cena mu je samo 899,99 dinara. O, da. A vala i na stišljenu šunku, isto u XXL pakovanju. Košta samo 309,99 dinara, a pakovanje od 500 grama. Odlična je ponuda. I taman za praznike. Miks povrća za rusku salatu. Isto XXL, samo 169,99 dinara. A pakovanje je od kilogram i 250 grama. Jedva čekam praznike. Što me podsjeti da uzmemo i gaziranu vodu. Pakovanje od 5 plus 1 flaša gratis je samo 172,44 dinara. Važi. A jesi video Aku ugaonu brusilicu? Ona je tu po ceni od samo 4.999. Jesam, planiram baš da uzmem nju i digitalnu fritezu na vruć vazduh. Ona je 7.999. Imam baš istu. Odlična je. I grčki tip jogurta da ne zaboravimo. On je samo 89,49 za 400 grama. Dogovoreno. Hajde, spremaj se, dolazim po tebe. U Lidlu se uvek isplati i juče, i danas, i sutra. Više na lidl.rs. Lidl, isplati se.